Ej ljudi, pozdrav svima koji nas gledaju, danas ćemo ja i Craftman, ovaj tu. Ej, pozdrav. Počet ćemo prvu epizodu Minecrafta. Tako je. Let's begin. Da. Evo idem odmah hranu si naći da ne bi ostalo... Ajde da ti to riješi, ja idem dalje odmah drva malo i... Isuse, kako dugo treba da je killnem. Još ti moram napraviti drveni mač. To je spawn. Blizu, nemoj zaboraviti. Znam, ba tu ću ovako. To je neko crno drvo. Pa to je ono, onaj biomas. Ja, iz novog ovoga svijeta. Aj, kak ne volim ovo kad mi se malo vidi. Što radim ja sad s tim? Moram si napraviti odmah krampa. Ja si je napraviti ovaj. I sikiricu. Ma, kak se zove? A što ga faila me? Ma kakve to veze ima, samo deri, baš. Rejected by the crafting table. Da. Aj, gdje su svinje pobjegle? Ah, tu su, vidi chicken. Aj, To. sve da ću to sve pola pobacat. Odlično. Daj još par komada da bude dosta. O, vidi šip. Ovca. Koliko je? Jedna. Vidi tu neka gljiva, čovječe gore. 2 ovce. I ovaj ga bar odmah 6 našao. 3 ovce. I to će izgled biti to. A dobro. Najićemo još. 4 ima. Ali ne vidim nijednu za sad. Da je spavna i 5. Da. Iz džepa ih vadiš. Ma joj ga nema. A to pile. A čovječe ga. Ovca. Kako si mogao ovcu za pile zamijeniti? Ne. Pa ne, ja sam rekao da je pile već. To sam prije rekao daj Bože da nađemo ovcu jednu samo. Kužim. I ja isto. Evo sad se za bez veze pravi ovaj Koga? drveni alat. Pa no, ne kužim zašto pravimo to. Zašto sam i ja nabrojao si 2, kad ću sad ići svejedno si narušiti kamenja. Narušiti. Šta mi fali? Mač. Najbitnije zaboravim. A, ne, gladan sam. Ja nemam niš za jest. Kako nemaš niš za jest? Pa polako. Nemam. Imam drvo. Imam za jest drva sam. Skoro sam otišao u stari alat. Wow. Svinja na vidiku. Gdje si ti ošao? Ma tamo napravio sam jednu rupu. Rupicu. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okej. Da mi se sviđa. Ali znaš šta je problem? Ajde sakupi drva puno, ja ću kamenja. Pa kad nemam šta za jest. Ja imam ja tu 2 mesa. Jednu piletinu. Idi onda, da kad nemaš niš baš ništa. Čekaj da napravim 2 peći. Imam ja jednu peć. Ma ja sam već napravio. Ja ne znam di si ti. Tam ona rupa, pokraj, gle. Hitman. Pa ne, dobro naći te poslije. Tamo gdje sam prije, onu gljivu našao. Se sjetiš možda ne. Aha, dobro. Mislim da znam. Aj, sad sam bez zaput. Ja pojma.
Hajde iz 5 seta pojedem to meso. Ja jebsi. Da ja ruknem još par ovoga. Bijači na drvo. Tu si utekla. Svinja jedna obična. Ima dvije. A ne, nisam sad trebao. Fail, fail, fail down. Može sikire napraviti tako i daj napravim. 2 kamena mača. Perfekt. Zaboravio sam koje sam drvo rušio. De Hitman dođi vam. Ja sam malo sam da ovo drvo riješi. Čujete odmah mi napunje, tako mi se sviđa. Ne volim to ostavljati. Ne kameni bac, drveni sam mislio baciti. Pa logično. Sve drveno, pa logično, da sam se zeznio. Jer si našao šta svinja? Ma dvije imam 5 valjda. Mesa. Odlično. Jedno još jedna. Samo da stavim si. Ja ću se vratiti sad tam na onu ravnicu gdje smo počeli, pa ćete potražiti. Da. Ja sam da još malo. Drugo baš veliko. Vidio da počet poboć, nećeš. Odlično. Tam i vidjet ima jedna onak šuplja prostorija. Daj bože. Evo jedna šip. To druga šip. Koliko imaš? Taman za 2 kreveta. Gdje si? Evo idem to. Bože, ima i više. Uzimaj sve, možda treba. A kužiš ne bi ne znam, ostavit ću 2, Jer kužiš znaš za šta. Kad budemo... Da reci na kojoj si poziciji X i Z. Joj sam malo. Pozicija X, Z. X je 144, Z je 151 minus. Tamo negdje znači. Nadam se. A kužiš ja sam doća dole tamo. To ću ispast glup. Super. Opa. Deri maži. A ne, već mrak ide. A što to volim, A bitna sam našao. Što je tu kod ovih svinja? Idi tam na onu ravnicu gdje smo prvi put i nemoj ubijati ove ovce ako si tu gdje sam i ja. Jer će nam trebati kad i budemo dovlačili ovce. A ti to nisi bio 100%, ja sam našao svinja i svinja. Daj idemo dole se naći pa idemo si neko sklonište napraviti. Nešto na brzinu. Dužu uskoro biti kraj. Čekaj, našao sam. Ali jesam. Ovce sam našao, ma to si tu negdje. Ajde sam odi na onu ravnicu. Evo idem. Sad to vidi još jednu kokoš. Isuse Bože koliko svinja ima. Požuri se mrak, ja imam 17. Ajde. Joj čujem pauka. I zombija. Ajde, gdje si? Umrijet ću tako mlad. De, nemoj se zezat. Joj, 2 kripera. Čujem. Čuješ li te savršene eksplozije? Da, joj gle. Daj se požuri čovječe. Eno, vidim te. Pauk me napada, lovac na čudovišta, kako dobro. To ću uskoro... A neki leg dobio. To će uskoro kraj epizode, tako. Vidi ovo, to sam sad skužio. Double onaj gras. Pa da. Aj sam tu, sorry. Ej, sorry. Da idemo, creeper. Ne, creeperus. Ajde, eksplodiraj. Tu će nam
To, majstore, pa znaš da sam ga pustio. Daj uđi unutra tu da se zagradimo odmah. Imaš zemlje. Imam kamenja 18. Dobro, ajde onda Pa imaš kamen. za kaki torč, za nešto pali, bilo šta. Nemam, stavit ću u peć malo ovoga. Makni se. Jesam. Malo ovih običnih ću staviti. Da napravimo. Ne smijem toliko drva. Ovo pa imam 21 meso, to se mora hitno ispeći. Ćemo završiti emisiju, epizodu. Hoćemo. Hoćemo. Ja. Ajde, riješi stvari. Samo malo. Znači završamo. Ljudi, došli smo do kraja prve epizode. Vidimo se u drugoj epizodi i pozdrav! Pozdrav svima.